ili nije. Vi ste se od 90. godina dugo družili, to ljudi ne znaju. Bili ste trener Zvezdare, tad je Trojke, Trojanović bio predsjednik kluba, pa je ubijen misteriozno. Bili ste u Voždovcu, sve i sja, od trenera do sportskog direktora. Ma šta meni da da? Meni kad bi dao ovo, bilo ko iz uprave, pa ja bih otero tamo da ovo je emisija, pa ne mogu da kažem. Je bilo pokušaja? Ma oni znaju da sam ja ludi, niko ni pokušava. Šta kad meni novinari ofene kažu, koji su sa mnom pili, koji su sa mnom družili i bili najbolji prijatelji. Cigo, ej, moje radno mesto ili tvoja izjava? Ja kažem tvoje radno mesto. Pa šta sam ja uradio? Što hoću to da kažem? Tole ne znaš fudbal. Ili gospodin Zoran Laković, 7 godina. Jedan sam čekao da te uzmem u UEFA. I sad te navijem da ideš u FIFA. Idi daleko, bre, od mene. A što mislite da ne zna, imate neke pokazatelje ili šta? On ne zna ništa, bre, čovjek, bre. Šta je koji fudbal, bre? Ja dok sam mu bio dobar, on je mene pitao, šta misliš ovo? Ja neću da kažem da ja navijam za ovoga. Ja imam jednu svoju grupu trenera za koje smatram da su treneri. Ovo su nabeđeni. Pa to im je Đorić dao sve diplome, bre. Na koga mislite? Oni počeli kao političari, ovi što uzimaju ove fakultete, razumeš me? Diplome? Ja nemam nijednu, sve su mi uzeli. Ništa nemam. Ja nisam došao kao trener kod vas, jer ja više nisam trener. A znate zašto su mi uzeli to? Zato što nisam uhvatio članarinu. Gospodin Zoran, taj, ne znam kojemu prezime, koliko ga mrzim, ne mogu ga vidim, bre, čovjek, ništa nije uradio. Nisu preteški izrazi, nisu? Ma, nije ništa uradio za fudbal i sad je on, vozi on džip, seljačina vozi džip, edi bre, đavola brevi. Vozio si taksi neki, jebi ga, i švercovo gume, razumeš me, zatim meni vodiš fudbalski savez. Pod ovih, ja sam za to što je dobao klince, ali ne mogu klinci da vode. Može emisiju da vodi pored Anđusa 2 klince, da se razumemo, da donose vodu 3 meseca, 5 meseci da slušaju, pa da ih pusti probno nešto. Sad će da bude savjetnik, koga ja izuzetno cenim. Mali Ognjenović, savjetnik Bunjevčeviću. A šta si ti, Bunjevčeviću, onda? Šta si ti? Ajde, jasni mi. Šta si ti uradio u ovom jugoslovenskom fudbalu da ti budeš savjetnik gospodine Kokes? Kaži mi to. Što si bio u Engleskoj? Pa idu u Engleskoj. Meni je najslađe kad odem u Šumadiju.